Projekt snimao, nedelje uveče, neki dan kad ste došli iz nekog kontrola, nije loše. Izbori su uskoro tu, ali pre nego što počnemo ovu priču o izborima, koju smo da dugo pričali, iz raznih uglova, Guta ima nešto da uruči našoj Veri koja je tu od prvih dana na prvom dvodnom redovima. Dobar dan želim Novom Sadu, svim prijateljima, poznanicima, a i budućim prijateljima koje ćemo danas upoznati sa svojim radom. Neću zloupotrebiti ovaj skup, samo smo hteli da uručimo jednu plaketu koju je Dušan Petričić, karikaturista, poznati karikaturista, napravio za Olivera Radovanovića svojevremeno. Ajde, Olivera! Naši poznati drugarici i darici, Oliveri je napravio jednu lepu karikaturu. Evo, Olivera, prvo ćemo da ti pokažemo ljudima kako to izgleda. Čekali smo da se usele u novi stan. To je znao sad u Bogu. Tako da smo htjeli da je odelo jedno priznanje, zaista da se podržavala sve ovo vreme jedno od redkih i dragocenih osoba koja je uvijek bila tu za nas i ovo je to, nadam se da nije zloupotreba ovog skupa, kada smo pre ovih izbora ključnih za Novi Sad dobili priznanje Oliveri, Petričić i Novi Optimizam. Eto, toliko Olivera. Kaži mi, kako mi kaži? Hvala Novosađanima, hvala Novosađankama, bili smo sve vreme zajedno, već godinama. Budi hvala što je inicirao ovu karikaturu, na kojoj ja nisam bila najviše happy zbog jednog besnog izraza. A onda sam razmislila, pogotovo kad sam pre dva dana bila pred elektrodistribucijom i čekala u redu, gde mi je račun za potrošnju struje bio ne dva puta veći, nego 12-13 puta veći od uobičajenog, kao da gajim marihuanu u stanu. I onda sam shvatila da je Petričić zapravo potrefio. Ja sam besna, pa treba i vi da ste besni. Jer ovo više tako ne može. I molim vas, ovčicu u ruke i 2. juna zaokružimo one koje mi mislimo da treba, ali ne njih. I skinimo ih s vlasti ako je moguće na taj način. Ako nije, pokušajmo nešto drugo. Ako je... Do pobjede! Evo čuli smo lepe reči od Olivere. Evo sam počela s Ljubinom. Puno je sagovornika, govornika večeras, tako da nećemo družiti sa puno pitanja. U svakom slučaju, drago mi je da su svi prisutni ovde, pa ja neću predstavljati nego ćemo odmah krenuti sa pitanjima. Prvo, dvoje su inače bili na nedavno održanoj tribini, ne tako davno, pre par meseci, sa ostalim pitanjem ja dobirala, isto je bila Ferka, da li da se izađe, ne da se izađe, da se borimo za pravilne uslove, pre svega da se ide na Aleksandra Vučića skine sa liste. To se nije desilo, vi ste sada tu većinski samo uslovno da se izađe na izbore. Pa evo, gospodine Đurđeviću, mogu vas prvo da pitam šta se promenilo od onda kad smo razgovarali o tome i zašto sad bez kompromisa da se izađe? Hvala na dodeljenoj reči na početku. Obično mi Novosađani dobijemo ili Petrovaradinci, dobijemo reč na kraju, ali očigledno je, vreme je da malo žešće pristupimo ovoj problematici i ja sam se spremao za ovu tribinu. Bila je tribina i u Kikindi u međuvremenu, gde sam učestvovao kako stoji stvar sa
sa izborima, bilo je dilema, bilo je neke nesporazuma i na strani opozicije. Pozicija je kalkulisala, ona i dalje pokušava da negira veliku izbornu prevaru. Oni i dalje se postavljaju kao da to ne postoji, kao da je to neki incident i uspeli su na neki način da izazovu, pre svega u Beogradu, moram da kažem, iako sam ja uvek solidaran sa Beogradom i mislim da treba baš u momentima kad mi imamo bolju situaciju da budemo solidarni sa njima, koliko znam, ići će se u Beograd i sutra, sutra je neki skup značajan u Beogradu i tako dalje. Ali o čemu se radi? Radi se o tome da pozicija ima taktički, ima resurse, ima privilegije, ali ima predsjednika Republike koji, to je moja tema i teza i stalno ću tome pisati dok to ne rešimo, koji neustavno i protivzakonito se predstavlja, učestvuje na izborima za parlament, za odbornike, prevodi listu, a kao predsjednik Republike ne bi smelo to da čini, on bi morao da učestvuje na predsjedničkim izborima, to je u redu. Ako bi podneo ostavku na funkciju, kao što je istovremeno, do duše neposredno pre izbora vladu i Boris Tadić u rekordnom izboru 2012. godine, on bi eventualno mogao da učestvuje i da prevodi listu na izborima. Sve ovo ostalo je jako problematično i zbog toga je FRK pokrenula, umeđu vremena ste pitali šta se događalo, zahvaljujući uzvarenim pravnicima, mnogo boljim od mene, kao što su Vesna Rakić, Vodinilić, ovdje je prisutna profesorica ustavnog prava Marijana Pajvančić ili neki drugi, profesor Tanasije Marinković. Mi ne spavamo, mi ne moramo, bez obzira što nije prihvaćena izmjena i dopune ustavnog zakona za po kojem bi se izbori održali na jesen, što je bila bolja varijanta, svi lokalni izbori, nije prošlo, vlast se snašla, nekom taktičkom librom je uspjela da na neki način dobije jedan broj pristalica za to da se izbori održe 2. juna. I volim lepo, u političkoj globi, u političkim događajima, to je realan ishod. Nije realan ishod u našim uslovima, ja sam praktično učestvovao prošlog leta na nekim pokušajima da blokiram, da građanskom neposlušnošću blokiram rad u jednom gradu u okolini Novog Sada i nije uspjela stvar. Mi jednostavno izgleda nismo dovoljno zreli, nismo dovoljno spremni da blokiramo rad neke gradske uprave. Jednostavno, došlo je dva automobila iz Novog Sada i jedan automobil je bio domaćina, neću namjerno da kažem koji grad u pitanju u okolini Novog Sada i spasili smo stvar tako što smo išli, tražili smo razgovor kod predsjednika opštine koji nije htio da primi predstavnike tog mesta koji su protestovali zbog nesaradnje, tražili su ostavku načelnika tog grada itd. I tako smo cijelu stvar vratili na početno mesto. Oni su nekomunikativni, oni su bahati i arrogantni, kao što piše u recima koji služe s pravom Novim Sadom i koji najavljuju ove izbore. To je jedan apsurdno zvučenje, to je jedan argument naš, dakle, ponavljaju stalno greške. Predsjednik Republike, ako je realan, ako prati političku situaciju, posle izveštaja Odhira, OEPS-a, CRTE, posle rezolucije Evropskog parlamenta od 8. februara 2024. godine, koji bi trebao da se elegantno povuče i bar da nas poštedi, da gledamo njegovu sliku na lokalnim izborima, da predvodi kampanju u mestima u kojima nikad nije možda ni bio, iako se on hvali da je u većini u svim mestima bio. Nemoguće je i ne prihvatam da glasam između Aleksandra Vučića i Bore Novakovića ili drugih na listi za ujedinjenoj listi opozicije za ove izbore, zato što Boru realno znam tu i mogu da ga kritikujem, mogu da razgovaram s njim. Aleksandar Vučić je imaginaran, on nije kao predsjednik Republike zloupotrebljava funkciju i nismo u situaciji ravnopravno da razgovaramo. Zato se i teme lokalnih izbora u stvari ne postavljaju, izbjegava se ta tema. Potpuno se stavljaju neke opšte političke teme u prvi plan. I ali niste mi govorili na pitanju, što je sad drugačije, a vam ne zašto sad se izvijete što ste. Nije, što se tiče Novog Sada, situacija je
onakva kakva bi trebala da je u Beogradu i u cijeloj Srbiji. Dakle, opozicija se ujedinila oko jedne liste, imamo listu ujedinjeni za Slobodan Novi Sad, i praktično mi imamo izbor. Stvar se... Praktički ima šanse da se i ima šanse, tako je. Sve se pretvara u referendum, referendumsko pitanje, gdje naše pozicije, argumenti, ova predstava, ovo spinovanje uspjeha u vezi rezolucije i tako dalje, u Ujedinjenim nacijama koja je u stvari usvojena, jel? I koja je u stvari o spomenem danu za žrtve jeli, zločina, velikog zločina u Srebrenici, to je stvar koja bi trebala da i mi da podržimo, jeli, naravno, neko sporenje tamo koje nije tako najvažnije. Dakle, te teme se nameću, u toj mjeri se nameću, jer to ću da skrenem pažnju za početak razgovora pa ćemo nastaviti, u tom domenu se nameću u našoj javnosti da je recimo danas u Weekend broju skoro sve strane se posvetio toj temi, da ne govorimo o politici, da ne govorimo o novostima, da ne govorimo o vijeću. Šta to znači? To znači da su uspjeli u tom smislu. I zato je moj dolazak večeras, mislim uz naravno ove pravnične teme, vezan za to da mi u ovih nekoliko dana do izborne tišine, do jedna mnogo dana, da nastojimo da mobilišemo građane, ono što je nekad radio Proglas, što je u ovom prethodnom ciklusu. Mi moramo podići na posađaj, moramo im reći, ljudi, imat ćete komunikaciju, imat ćete razgovor sa vama. Mi smo zadržali komunikaciju sa građanima Novog Sada, mi ćemo vama odgovarati, polagat ćemo račune, bit će javnost po radu i tako dalje, a ne kao što ova vlast radi ili kao što bi neko mogao pomisliti, pa i ovo je možda prevara i tako dalje. Nije. Ovo su zaista stranke različitih ideoloških konotacija u Novom Sadu, ali je došlo do tog nivoa i time ću završiti za ovo javljanje. Spreman sam da odgovaram i na sva druga pitanja. Da li je moguće pobijediti i uspjeti? Trebaju nam pozitivne informacije. Ponovo sam cifre. Kada je bilo glasanje o referendumu za potvrđivanje akta o promjeni Ustava, ako se sjećate, referendum 16. januara 2022. godine, u Novom Sadu je bilo više protiv. U Beogradu je bilo više protiv nego za, u Nišu je bilo više protiv nego za. Dakle, ti gradovi, ne podcenjujem ni malo Valjevo, ni Čačak, ni bilo koji drugi grad, ali ti gradovi su i tada pokazali, kad nisu pod velikim pritiskom propagande mašinerije režima, da mogu i da imaju nukleus, imaju informacije, imaju razmišljanje, da mogu da odluče svojom glavom, da mogu da odluče drugačije nego što se nameće režimskom propagandom, provladenim medijima i tome slično. Tu ima jako mnogo zloupotreba, ali institucije ne funkcionišu, ali mi ćemo nastaviti pritisak. Ja već drugi put sam prijavio Agenciji za borbu protiv korupcije Aleksandra Vučića zbog sukoba interesa i zbog nespojivosti funkcija. Dobio sam, juče sam podigao odgovor opet negativan od Agencije za borbu za sprečavanje korupcije, bez obrazloženja, opet stručno, prepisali su ono što su mi odgovorili od izbora iz decembra 2023. godine i to neće proći. Opet ću pisati otvoreno pismo javnosti, dok naše institucije, ja sam čovjek koji je odrastao na instituciji, koji sam završio karijeru u Apelacionom sudu u Novom Sadu, u Visokom savetu sudstva, i ovakav rad, ovakav nerad institucija u odnosu na prava građana, u odnosu na Ustav, nećemo trpeti, borba do kraja, na ovim izborima i na svakim drugim, bolje tako nego da se borimo na ulici, da nam stradaju mladi, da imamo veće žrtve, to ne dolazi u obzir, zbog toga izbori moraju da... Tako je! Đurđić, izvinjava se, sudi u penziji. Dr. Vera Pajočić, ako izdržite da govorim poslednje i da jedina govorim o ciframa sa kojima raspolažem i da kažem da su pokrajinski izbori ispušteni iz ruku, ali hoćete, ako budete imali strpljenje, ja vam na kraju.
listu daje četvrtina građana, zapravo istraživanje su pokazala da su mislila da su pesnički izbori bili 17. decembra, baš zbog ovoga, zbog čega ste se borili da se skine Aleksandar Vučić kao nosilac liste, to se nije desilo i pitanje je zapravo da li onda su važni birački spiskovi ili ovo da se Aleksandar Vučić skine kao nosilac liste. Jedno i drugo, ali Marina, ja danas govorim Novosađani. Dobro, samo ćete na kraju. I ja molim da budem na kraju. Dobro. Gospodine Gavrilović, vi ste imali jasan stav da je, ja ću sad da citiram ono što ste rekli, izbori je obezmišljeni, ali moramo da sačuvamo sećanje na demokratiju i zato je poziv da se ipak izađe. Tako. Da, prvo da se zahvalim Novosađanima koji su došli ovde iz razloga što ja sam kao građanin i kao sociolog, odnosno neko ko dolazi iz organizacije koja prati medijsku situaciju u Srbiji podeljen, bit ću krajnje iskren. Ako pogledamo nalaze našeg monitoringa i ono što nam evo, danas je bio skup u Valjevu SNS-a, 20 televizija to prenosilo lokalno. Juče u Čačku 21. Znači prosto vi imate, ono što volim da kažem, uređivačku redakciju, jednu koja kontroliše medije, što je suprotno zakonu, medijskim zakonima, odnosno narušava se medijski pluralizam. Takođe, kao sociolog, mislim da bez javnosti nema izbora. I da prosto ovo što smo, čemu prisustujemo, stvari nije, ja to ne vidim kao borbu za pobedu opozicije na izborima. Ja vidim to kao borbu za obnovu javnosti u Srbiji koja je ovde zgažena. Ja ću vam samo reći iz naših istraživanja koje radimo od 2016. godine, nešto manje od polovine građana Srbije smatra da nije pametno govoriti ono što misli. Vi u takvom ambijentu ne možete, imate nikakve demokratske izbore. Druga stvar, imate tu svest koja prosto kod nas jeste deo neke tradicije, ali i deo, što bi se rekao, trenutne situacije, da 8 od 10 ispitanika nam je reklo danas u Srbiji je potrebna čvrsta ruka. Znači, prosto imate urušene institucije, imate urušenu vladavinu prava i izgaženu javnost. Zbog toga sam rekao, izlazak na izbore jeste čuvanje sećanja da je nekada ovde bilo izbora. Naravno, ovo što mi sada imamo ne možemo zvati izborima, jer da biste imali izbore po standardima ODIR-a, morate imati obaveštene građane koji mogu da donesu na slobodan način odluku za koga će glasati, a izborne liste, odnosno kandidati, moraju imati uslove da budu prisutni u medijima kako bi prosto mogli da predstave svoje programe. U medijima koji su objektivni, a koji nisu navijački. Mi to, od toga, mnogo toga nemamo i zato mislim da je jako bitno da ja ću prosto, ako radim neku svoju evaluaciju, mislim da je obnova javnosti prvi cilj, drugi cilj prosto da onim lokalnim samoupravama gde je to moguće imamo promenu vlasti. Ja sam autor lokalnih planova za borbu protiv korupcije. To je država usvojila, to je mera u poglavlju 23, ja ću vam citirati broj da možete da provjerite, 2.2.10.31, po toj meri svi gradovi i opštine lokalne samouprave su 2017. godine imali lokalna tela za borbu protiv korupcije. Prema izveštaju Agencije za borbu protiv korupcije, tek nekih 26 gradova, odnosno i opština, ima ta tela. Ja očekujem tamo gde opozicija se bude pitala za vlast da prosto uspostavimo lokalna tela za borbu protiv korupcije, jer priča o borbi protiv korupcije u Srbiji jeste priča o državi. Mi imamo takvu korupciju, odnosno odsustvo borbe protiv korupcije, koje prosto nije pitanje 100 evra, nije pitanje čak i zapošljavanja Mike ili Laze na nekom mestu, imamo prosto urušavanje države. I zato mislim da obnova javnosti, pre svega kažem još jednom, i u uspehu opozicije na izborima mogu da budu, kažem još jednom, taj pokretač borbe protiv nečega što ja zovem Vučićev perpetuum mobile. Što to znači? On prosto kršeći medijske zakone stvara svoj rejting, taj rejting preko svog imena daje izbornoj listi, izborna lista dobije većinu u parlamentu, na lokalu, odnosno
u Republici, u Republičkom parlamentu, Vučić i pored evidentnog kršenja Ustava ne biva sankcionisan, jer ima većinu, po članu 118, a ujedno taj parlament kontroliše Agenciju za borbu protiv korupcije i REM. Taj REM i agencija ne sankcionišu njegovo neustavno, odnosno nezakonito ponašanje pre svega, i taj, i to je u stvari taj točak koji mi moramo da, prekinemo. I kažem još jednom, jako je bitna obnova javnosti u Srbiji, jer po onome što mi imamo u našim istraživanjima u Birodiju, ona je bila prosto zgažena. Mislim da prošlogodišnji izbori, pre svega pojava Proglasa i reakcija na izbore, jesu u stvari negdje indikator da nam se javnost vraća, i jako je bitno da, da ostanemo na, na, na tom. Dosta, ali mislim, ošte reči je stiglo izbisnula posle recimo svih izbora i krađa, recimo oštri ih od ranije, ali možda ipak nedovoljno doslednih, ja bih rekla da se sve sprovede kao što je rečeno u rezoluciji. Vi ste dosta komentarisali u medijima kad je izbrisala stila ta rezolucija usvojena. Ja mislim da su obični građani nekako ponadali da će sada možda ipak nešto biti bolje, da će pritisnuti u Brisel, Beograd, Vučića i tako dalje. I vi ste imali tu nadu, meni su čini par danas, posle određenih meseci kad su prošli, kad su sad ovim izborima koji definitivno nisu kako bi trebalo da budu izborni uslovi, jeste tu malo na to izgubili, jeste se razočarali ili je to i očekivano? Pa, ne dozvoljavam sebi da budem razočarana. Dobro. Da li je ono više u tom smislu? Malo. Da li je više evropski pritisak mogao dovesti do slavljenja? Mogao je da je pritisak odavde bio do slavljenja. Vrlo jasan odgovor, jer mi smo razne kanale koje smo imali i organizacije civilnog društva i stranke sigurno, ja znam više o organizacijama civilnog društva, mi smo sve kanale koristili da bi u Briselu, a i dalje i šire, objašnjavali šta se u stvari desilo na izborima, da su izbori pokradeni. I reakcije su zaista bile mnogo, mnogo jače nego, rekla bih, ikada do sada, na prethodnim izborima, od kada je SNS sa koalicijom svojom na vlasti. Međutim, kad smo nastavili, kako kažem, sa svojim očekivanjima i upitima i, kako da kažem, dijalogom koji smo uspostavili, njihov odgovor je bio, mi smo zbunjeni. Mi smo sada zbunjeni, mi ne znamo šta opozicija hoće. I kad je došlo do razlaza opozicije oko toga da li ići na izbor ili ne ići, to je za njih prosto bio trenutak kada su rekli da sačekamo pa da vidimo. Jer ništa ne uspeva kao uspeh. Mada ovi znamo kakvi su izbori u decembru bili, ali to je ipak bio uspeh opozicije, uprko svemu. I mislim da je to prosto, kako da kažem, mora se naći sada novi način, ostvariti se neki uspeh, jer čak i kada nema pobede, i to je proces učenja. Znači, ako ovog puta nismo u decembru, nismo ostvarili pobedu, to nije značilo da treba prestati sa daljom borbom. Za mene je bojkot nezamisliv izbor. Moram da priznam. Mislim, možeš li mi u prošlom izbornom ciklusu? Ne, ne. Kako ne to ostavi za pozicije? Ne, ne. Mislim, za mene bojkot apsolutno neprihvatljiva opcija. Jer ako se za nešto borite, nema. Ima poraza, ali ako se borite, morate prihvatiti i poraz i idete dalje. Ali, ima jedna stvar... Do karaktera već je dobra izjava. Molim? Do karaktera ličnosti, da li odustaje se bojim. Pa, svi pravimo lični izbor. I dodala bih samo još nešto. Kada pokušamo da predstavimo borbu koja se ovde odvija, onda je pitanje, a šta vi hoćete u stvari? Šta je to što opozicija hoće?
taj neki jasan paket šta opozicija hoće. Ima razlika između opozicionih strana, koliko raznih pitanja. Međutim, ima nekih pitanja oko kojih bi se mogla složiti jedna ubedljiva slika, ali onda ona mora da se ponavlja, moraju svi da je... Recimo, evo sad, u Novom Sadu, mislim da je primereno da postavim pitanje, ima li ikoga u ovoj prostoriji koji je protiv decentralizacije u Srbiji? Pritom je ona uslov za dugoročno dobijanje evropskih fondova. Regionalna decentralizacija... Drugo pitanje. Da li je opozicija dominantno proevropska? Nije. Evo, imamo razlika. Znači, opozicija je i proevropska, a i deo nije proevropski. Ono što ih objedinjuje, to je da ne žele više ovu garnituru na vlast. Postavljam treće pitanje. Da li smo svi mi koji smo protiv ovakve politike vlasti, mi nismo samo protiv ličnosti, mi smo protiv ličnosti zbog njihove politike. Jer kad Vučić kaže svojim članovima šta ste vi bez mene, on potpuno tačno kaže, šta ste vi bez mene. Mi smo protiv politike koja se vodi, a on je personifikuje, budući da sve kontroliše. Da li ima ikoga u ovoj sobi koji je protiv kontrole nacionalnih resursa? Demokratske kontrole. Molim? Demokratske kontrole. Ne, protiv kontrole nacionalnih resursa, prirodnih i ljudskih resursa, protiv kontrole korišćenja resursa, protiv učešća građana u javnim politikama, da imaju pravo na svoj glas, da kažu nećemo to. Naš predsjednik kaže, ne sviđa vam se fontana na Slavi, napravit ću vam još 16 fontana u Beogradu. To je odgovor kad kažete da vam se nešto ne sviđa. Bolje u Beogradu nego na Novom Sadu. Bolje. Sliče mi je napravio 5. Nije, 16 nije napravio. To je decentralizacija. Dakle, nemate prava, niko ne pita, potpuno se ignoriše mišlje, vi nećete crkvu na plaži. I ne vredi, vi nećete, vlast kaže, bit će crkva. Tako da, postoje neke stvari, znači, oko toga smo se složili. Da li ima ikoga u sali koji je protiv toga da se zaštite radna prava i da se unaprede radna prava zaposlenih, jer mi imamo strahovito derogiranje radnih prava, imamo pojave robovskog rada koji dolazi sa kineskim investitorima. Da li hoćemo zaštitimo sve radnike u Srbiji? Da li hoćemo da zaštitimo autentične preduzetnike u Srbiji i autentične domaće investitore, ne ove mafijaške i partijske, autentične, one koji imaju svoj lični kapital i hoće razvoj svoj lični. Dobro, da smo stigli, mi imamo konture programa. Ali ta se pitanja ne pojavljaju. Opozicija ne izlazi s tim temama. To su teme i najzad i najvažnije. Posle prošle godine, a sve se vidi u ovoj godini i potvrđuje, da li je prvo na prvo mesto zaštititi, unaprediti prosvetu, kulturu i zdravstvo. Dakle, to je prvo. To je apsolutno prvo. Bez prosvete i kulture mi smo izgubljeni narod. I zdravstvo. Dakle,
To su neka pitanja oko kojih može da se formira zajednička platforma. Pa čak i ako ima razlika u odnosu prema Evropskoj uniji. Ako oko svih ovih ostalih pitanja postoje, evo među nama ovde saglasnost. Ovo je dobar nukleus. Jer, suprotno, mi ćemo imati dalju ekspanziju autoputeva, stadiona i kockarnica. To je Srbija. U mojoj ulici, koja se zove ulica Gladnih u Beogradu, tamo kod hotela Jugoslavije, mi imamo 7 kockarnica, kladionica koje okružuju osnovnu školu, vrtić i grafičku školu. 7 kockarnica. Na jednom malom prostoru, nešto većem od pola kilometra. To je Srbija. Autoputevi, stadioni i kockarnice. I kada naš predsednik hoće da usreći ljude gde ode, on je otišao u Čačak, ponudio im stadion. Ljudi nemaju kanalizaciju, nemaju prečišćavanje voda, gore deponije. Elementarne stvari nemaju. Da li to može da bude neki program oko koga se većina slaže? A onda ajde da vidimo da li nam je Evropa instrumentalna da to postignemo ili da je to pitanje o kome još moramo da razgovaramo. Prvo, na listi evropskih vrednosti je očuvanje ljudskog dostojanstva. I to je naš glavni problem. Naše individualno ljudsko dostojanstvo je u ovoj državi na bezbroj načina ugroženo. Ako je to prva tačka u dokumentima Evropske unije o evropskim vrednostima, očuvanje ljudskog dostojanstva, to je onda nešto oko čega mislim da svi možemo da se složimo. I upravo... krađe na izborima i tako dalje. I onda smo dobili jedno da sad ta ista stranka u Beogradu ne izlazi, poslednji grad ne izlazi, da se forsira tu se u Beogradu ne izlazi, da je ovaj koliko god se drugi grad uvjeti utjeli da se pokaže da je važno da se izađe i ipak pada u senku. I kako ste se vi, evo, kao birač prosto osjećali kada ste shvatili da sad je raspao? Pa veoma sam se tužno osjećala, a najtužnije u stvari što je se i Provoz razjedinio, pa nisu mogli da izađu sa stavom. Dakle, zašto? Pa zato što su to ljudi koji su nezavisni, znači na koje ne utiče ovo posebno. Ne izlazi sa stavom do kraja, ovo su treći. To je tužna odluka za mene, a naročito mi je tužno, ja moram da kažem, dakle, 97. godine bila sam među onima koji su zagovarali bojkot. I tada smo dobili najgori ikad parlament u istoriji Srbije, 98. godine, koji je onda bez problema izglasao zakon o medijima i zakon o univerzitetu koji je izgubio autonomiju. I po osnovu koga su smenjivani profesori, dekani, rektori i tako dalje. I to je, ja sam mislila da posle tog iskustva više nikada nikom neće na pamet pasti da kaže hajde da bojkotujemo izbore, pa da pokažemo da mi ne znam šta bojkotom uspevamo. Kada je bio, posle toga i poziv za bele listiće, sam rekla da bi to je apsurdno, da mi pozivamo, da apelujemo na ljude koji najviše znaju, mogu i tako dalje, da bele listiće. Dobili smo s belim listićima šta smo dobili. Onda smo, kada posla opet imali nedavno, i posle tog iskustva, koje je takođe bilo porazno, gde smo dakle imali celim tokom pandemije, znači jednu vladu koja je radila šta hoće, koja nije uvažavala, mislim, naše ljudsko dostojanstvo je bilo zgaženo mnogo puta, naravno recimo moje generacije, L65+, vi, maturi, možete samo u 4 ujutru u nabavku. To nam je bilo dato. Zašto mi nismo mogli u 8 ujutru?
mislim i tako dalje. Nego je to bila jedna vrsta iživljavanja da vidimo dokle se može i dokle će ovaj narod da sluša i narod je slušao. Iz toga ne mogu da razumem uopšte ni lidere opozicionih stranaka. Mogu da razumem da su pozvali na bojkot, ali onog trenutka kada bojkot nije total, kada nije takozvani generalni štrajk, ja znam, recimo, Luksemburžani su jedan jako mali narod, ali jako su ponosni što su jedini narod u Evropi koji je tokom Drugog svjetskog rata imao generalni štrajk u okupiranom Luksemburgu protiv Nemaca. Ali niko nije otišao na posao. Mi očito, znači, ako ste već opozicija na svom unutrašnjem glasanju, kad je već shvatila da nema jedinstva oko bojkota, jer bojkot da bi uspeo mora da bude ne samo masovan, on mora da bude totalan, on mora da bude stvarno neka vrsta, ja bih rekla, generalnog štrajka, da se, kad to nije uspelo, onda se moralo odustati od ličnih sujeta, ličnih ambicija, od, jeste, uslovi su katastrofa. Mi nemamo fer uslova. Nisu fer uslovi. Ja sam jutro spacila pogled na politiku. Oni čak i ne skrivaju. Na naslovnoj strani dva intervjua sa dva lidera SNS-a u dva grada Srbije u kojima su izbori. To je prosto besramno. Mislim, ne znam šta drugo da kažem. Ali nijedan medij, dobro, možete reći, pa više nisu važni štampani mediji, sad su važni ovi drugi. Ovi drugi tek u svom načinu saobraćanja i tako dalje, blate svakoga, kogod se pojavi na opozicionoj sceni, to rade sistematski i tako dalje. E reč opozicija, opozicija je ovde kao da je kriminalac. Zamislite, taj hoće vlast. Pa to je kriminalna radnja, zato što taj hoće vlast i tako dalje. Tako da, ne znam šta vam kažem, sem da osjećam veliku ljutnju na opoziciju, jer mislim da kapital koji smo, mislim, bravo Kolinza koja je rekla, mi smo na tim izborima u decembru ostvarili značajan rezultat. I na talasu tog rezultata koji, dakle, eto, ja živim u Beogradu i na Novom Beogradu, to je bio većinski, opozicioni rezultat je bio većinski. Pa, hajde da iskoristimo, a uprko silnoj krađi, pa ako sad možemo da garantujemo malo manje krađe, jer nikad ne možemo da garantujemo da, jer ovdje je reč o sistemskim krađama, već smo govorili o tome da su nam institucije zarobljene, da sudovi ne reaguju, da Ustavni, mi smo vidjeli kako Ustavni sud u Hrvatskoj reaguje na pokušaj njihovog predsjednika da zloupotrebi funkciju u kandidovanju na izbore. Naš Ustavni sud ćuti. Dakle, čak i posle tog primjera iz najbližeg nam komšiluka, ja da sam sudija Ustavnog suda, ja ne bi smela na ulicu da izađem bojeći se da će ljudi da me pitaju šta ja radim, čime se ja bavim, čime se Ustavni sud bavi u situaciji kontinuiranog, dnevnog, permanentnog kršenja Ustava. Ali to mogu da kažem i za manje više svaku instituciju ove zemlje, jer strah koji postoji u sistemu, ili se s pravom rekla, zdravstvo, kultura, prosveta, to su tri ključna stuba koja treba da se bavi vlast. A ono, možemo kažemo, to jeste pitanje za Republičku skupštinu, zakone i tako dalje. Međutim, i na, to se sve, te su institucije zarobljene na opštinskim nivoima. Naši domovi zdravlja, pa u Beogradu, a pretpostavljam tako i u Novom Sadu, pa oni dobiju nalog od opštinskog komiteta SNS-a, lekari, sestre, obaveza odeljenja da određen broj zaposlenih mora da učestvuje na mitingu A, mitingu B i tako dalje. Znači, mnogo toga, pobeda u bilo kom gradu Srbije predstavlja značaj
pomak u odnosu na mogućnost kontrole centralne vlasti nad celinom sistema. Oni su sada, ja mislim, jedino Belorusija, mi i Rusija imamo tu vrstu unifikacije, centralizacije, ali koja, znači, prosto kapilarno ide do poslednje mesne zajednice. U Novom Sadu makar su neke mesne zajednice osvojene. Četrdeset gradova tada, 97. je osvojilo vlast i ja se sećam da smo zvali slobodnim gradovima Srbija. Ali to je bilo nekad. Mila, mi smo krenuli inače da smo malo opozivaciju, ja mislim sa pravom, jer mislim da kao obični građani, to što smo rekli, smo bili svi zbunjeni i nismo znači šta nam se dešava i u kom pravcu da razmišljamo. Vi ste bili kao studenti i kao mladi na ulicama s prvom opozicijom, bilo je to malo konflikt, sećamo se, vrlo burni ispod skupštine, ti si bila vrlo glasna, možda da kažem malo na ti, malo na ti, ali bila si vrlo glasna u prvim godinim redovima, sarađivali ste nam s opozicijom, kakav je sad plantač, šta imaš sada kao mlada osoba da kažeš, tu si pretpostavljam da dobro je tvoja opcija i pročitao sam tvoje opcije, tako da znam da ti. Da, ja mislim da bojkot treba apsolutno ignorisati. Znači, neke stranke bojkotuju u Beogradu, u drugim gradovima Srbije, te iste stranke ne bojkotuju. Mi smo sad u Novom Sadu, jako su mi duhoviti plakati koji smo stvarili u našem gradu za bojkot, s obzirom da niko ne bojkotuje u Novom Sadu. Mi imamo apsolutno... Šetam ulicu pa vidimo bojkot, bojkot raznih vlada. Tako je i na asfaltu, ali imamo i plakate koji su se pojavili preko noći, tako da Novi Sad, mislim da uopšte nije bitno pričati o bojkotu. Neke stranke bojkotuju, to su čak i neke stranke sa njihovim vođama koji nisu bili omiljeni svakako i mislim da su učinili opoziciji jednu veliku uslugu. Ne vidim zato zašto bismo uopšte o bojkotu raspravljali, ali što se tiče saradnje sa opozicijom, saradnje može da bude isključivo ta da opozicija svoje građane, što jedan deo opozicije radi, drugi možda malo manje, pita svoje građane šta je to što njima treba. Ako pričamo u Novom Sadu, ja se s vama apsolutno slažem s vama što ste rekli, da se napravi jedan program, ako su već usklađeni u sklopu svoje koalicije sa programom i da on stoji istaknut u Novom Sadu na jednom mestu, da svaki građanin ovog grada može da vidi šta je to što će ta opozicija da uradi posle izbora. Jer i posle izbora, da nam se ne desi, eto, vi ga poznajete, ja tada nisam bila rođena, da nam se ne desi 6. oktobar. Šta ćemo sada? Znači, mi hoćemo da opoziciju, hoćemo da pobedimo. Pobediti nećemo tako što ćemo da verujemo da će institucija nešto za nas da urade ili da će predsjednik da se povuče i da kaže da, pravo sam, više neću, evo, izvolite, pobedite na sledećim izborima. Ako od toga odustanemo, ako ne budemo govorili samo o tome, ako ne budemo govorili o bojkotu i potrošimo vreme na program i to šta ćemo mi raditi posle tih izbora i kako ćemo do tih izbora da dođemo, kako ćemo da završimo s njima kao pobednici, u tom slučaju bi možda malo više pozitivne snage bilo usmereno na tu pobedu. E dobro, to je sve lepo. Ja znam dosta ljudi koji su baš bili za izlazak 17. i jako su hteli i sad uopšte ne znam što da rade, nije baš sasvim jasno, jer do većine ljudi, pa čak i ovde u Novom Sadu, nije im jasno da opirem baš ova kampanja, ona je nama svima ovde poznata, koja je malo zainteresovana, ali puno ljudi boreći se iz raznih razloga su eksistencijalne probleme ovakve, onakve, ili je dosta od svega, ne dobire taj program, niti on toliko jasan. Drugo, evo, zanima me taj moment mladi koji su jako često u velikom broju abstinenti, njima pripadaš, pa je tvojoj generaciji jasno sad šta se tu dešava i koliko njih, i misliš da će sada više mladi da izađe nego, recimo, 17. govorimo za novi stvar. Pa ne mogu da mislim koliko će mladih izaći, to ne mogu sada da kalkulišem, ali verujem da nisu upućeni toliko i da im nije baš najjasnije šta se dešava, ali to je baš iz tog razloga što smo govorili o stvarima koje u tom trenutku za nas nisu bitne i to je jeste njihov plan, evo profesor Katvelot je tu i ona nas to o tome lepo uči. Cilj nije da oni nama iskristališu stav novi ili da nam nametnu neki narativ, nego da ovaj postojeći potpuno zamute i da onda mi nemamo nikakav narativ, ni ovaj koji smo već imali, niti taj neki njihov koji su oni možda htjeli da nametnu, već da mi uopšte ne znamo šta se dešava. Ni kada su izbori, ni u tome da jesu. Ali to je ono o čemu mi
ne moramo da govorimo, nego da ne idemo zajedno sa njihovim narativom, da nametimo svoj, da kažemo ovo što ćemo mi da uradimo i ovo što treba da radimo do tih izbora i posle tih izbora. Pa to je pa poruka, znači svako makar u svojem lokalnom nivou da reši ozbiljne. Ako oni već nisu kristalno jasni u svojim namerama i nameću neku mešavinu haosa, onda mi treba da idemo suprotno tome sa nekim vrlo jasnim zahtevima i stvarima koji će ljudima biti jasni i koji će ići uprotiv ovome što nam nije jasno. Ja na kraju, to mi smo profesorica, pretpostavljam, što mi je evo pomenula i tebi Jelena kao profesoricu, da i obrazovanje smo ovdje dotakli i koja je naravno važna karika i koja je urušeno već jako dugo. To je jedna stvar koja možemo da razgovaramo, ne, ja bih da se vratim na ovu priču o Beogradu i Novog Sada i koliko zapravo ta priča je o bojkotu Beograda naštetila Novom Sadu i svog ugla. Da, to sad možda ludiraš malo i na moje dve stolice Beograda, ja glasam u Novom Sadu i mislim da mi ovdje uopšte ne treba da razgovaramo o bojkotu. Dakle, ja vam to glasam. Bojkot u Novom Sadu su obskurni plakati koje vidite i ignorišite. Nemojte da budemo uopšte uvučeni u to. Dakle, opozicija, imam sad, izvinjam se, prvo malo tamo kao otklon, moja pozicija univerzitetske profesorke bi tražila da ja kritikujem opoziciju, ali mislim da ovo sad nije moment za to. Zato što, dakle, puno puta mi kao građani kažemo pa što niste ovo i što niste ovo i uvek smo nezadovoljni, često i sa pravom. Mislim da građani Novog Sada nemaju za izbore koji su nam za nedelju dana više taj izlaz. Mislim da je novosadska opozicija odista učinila taj jedan važan korak, koji, haha, Beograd nije uspeo, i čini mi se da bi baš onako bilo novosad. Iz nekoliko razloga da dozvolimo sebi da maštamo. Mislim da smo toliko ubijeni u pojam godinama kada smo se nečem nadali i svaki put izlazili na izbore i te izbore su naravno gubili neki drugi ljudi, ne mi lično, ali osjećali smo se i mi loše zbog toga što smo gubili, toliko da više sebi uopšte ne dozvoljamo tu mogućnost da maštamo. I priznajem, dosta sam onako mračnim mislima dolazila ovde, a sada slušajući ove divne ljudi, gledajući studente, evo, ajde da dozvolimo nešto. Recimo sada mračnica iz 2017. Tako je, priznajem, onda smo maštali. Da maštamo da Novi Sad 3. juna bude taj grad. Taj grad koji će biti oslobođen. Čini mi se da je povratak radikala, kako god se oni posle zvali, počeo sa našom Majom u Novom Sadu. Dakle, kraj bi mogao da počne onda ponovo u Novom Sadu. Zavrteo se taj krug i onda sa Novim Sadom, a mnogim gradovima širom Vojvodine, za početak, onda i Srbije, treba da poželimo isto to i tada će biti moguće ovo čemu Zoran govori. Mi imamo nekakve male oaze javnosti, kontra javnosti, odnosno na sve ono što nam se servira, ali te javnosti su napadane, vređane, oko njih se vode čitavi nekakvi televizijski studiji da se ljudi uprljaju i da im se zapravo zaprete da ne izlaze u javnu sferu. Novi Sad i drugi gradovi, oni će zapravo postati institucionalno podržane oaze. Zamislite javno preduzeće koje će izgubiti deo budžeta. To nije mala
stvar, razmišljamo o ingerencijama, ne može lokal puno toga, ali ajde da razmišljamo o malim stvarima koje će biti moguće. Zamislite grad koji ne podržava različite zarobljene studentske organizacije, kulturne organizacije, dakle, koji uslobodi čitavo jedno polje kroz različite podsticaje koje će pružati onima koji su već jako, jako dugo marginalizovani bez ikakve podrške. I sad malo da referišem i na ovo što si pitala Milu, onda Mila me vratila na mene. Tako je, Novosađani su temeljno suđeni, naći će se 2. juna pred ogromnim glasačkim listom sa nizom fantomskih organizacija koje imamo priliku da pratimo. Ostaće, dakle, moj poziv da se ponašamo novosadski pa da ne gledamo Beograd, naravno, tako, najveći izvori informisani su nacionalni mediji, dakle, ne možemo ni ljudima zameriti što i gledaju šta se zbiva tamo, ali treba ih pozvati da gledaju ono što se zbiva u Novom Sadu, treba ih pozvati da razmisle ko su sve te liste koje se tu nalaze i na svakom od nas, čini mi se ovde, jeste da idemo okolo i da kažemo prvo matematika jedne strane Novog Sada. Ukoliko posmatramo izbore koje smo imali prošle godine, dakle matematika je na strani opozicije, hajde da idemo korak dalje, da zaista sve ljude koji su potencijalni glasači ubedimo da je to maštanje o 3. junu u Novom Sadu kao slobodnom gradu zaista moguće. U toj mašti pretpostavljam da ne bi trebalo da bude mesta za političkih osuđenika, poput vas koji ste bili. Odgovor je izlazak, ni za vas onda nije dilema. Pa, prvo, dobro dan, ali sad mnogo vas volim, jer ovo je drugi grad posle Beograda koji najviše volim na svetu. Dobro, dobro. Prijatelj, Miloša Ramo Bage je skoro, koga verovatno poznajete svi, je skoro rekao, pričali ste nešto, kada bi uračali sve kazne koje nas nisu uhvatili, kad smo vozili protiv pijene između kafana, Beograd, Novi Sad, ja sam rekao, pa to je prilike jer je za doživotnu robiju, on je rekao, ne, bole, to je za streljački stroj. Tako da, koliko smo se mi družili s Novim Sadom i cijela ova generacija, cijela ekipa, jako se dobro poznajemo. Svaka na čast kako se borite, svaka na čast na Šorošu, u klinici na Filozofskom fakultetu, na svemu što radite. To je ono sve što je bilo ovdje i zbog. Pričan i duhovit, zato što ipak sam izdao nekom našom kročom koju ste svi volite da čitate, sećate se tih nekih dobrih plesevih vremena. I poželio bih da zaista Klica Slobode Beograda stigne iz Novog Sada. Znači, nadam se da će 4. juna Klica Slobode za Beograd stići upravo iz Novog Sada. I da će možda i mi shvatiti da postoji sloboda na zemlji. Ne postoji tempo više u ovom društvu, znate, kad sam bio klinac, sam bio jedan ljudi iz Slobodan Korać koji mi stalo nešto energirao, bio sam, ne znam, 3., 4. razred, i onda smo se mi tu ljubici. Ali dogovorimo se kako se bijemo. Ja tome patnem, bio jači od mene, ali kada patnem, ono ne šutim. Udrem ja njegov, patnem ja njega ne šutim. Posle mnogo godina se sretnem u nekao, vozi taksi, vozi ga neki aerodrom, ja putem jedan po belom svetu, pa kaže, se sećaš kako smo se tukli kad smo bili klinci? Kaže, seća se, tukli smo se, fair. I jedno drugo smo bliski kad postoje. To više sa ovom ekipom ne postoji. To ne postoji, znači nikakva fair ne postoji i zaboravite da ćete ikada imati fair uslove za neke izbore. Zaboravite. Znači, jedini način je da skinemo rukavice, da skinemo se na obzire i uzmemo ovo sve što nam je ostalo, to je ovaj 2. jun, olovka, izađemo i zapušimo nos za one koje nas nešto nerviraju i shvatimo da je ovo referendum protiv jednog političkog predatora. Ovo je politički predator koji će učiniti sve samo da bi ostao na vlasti, ne samo zbog sebe, nego zbog jedne kompletne ljudi okolo koje i tekako imaju interes da ostane na vlasti.
Svi oni imaju ne samo novac, nego položaj druge stvari i učinit će sve da ostanu na vlasti. Znate, ja bih kao pravnik mogao da kažem svašta, kao što su moje kolege govorili, malo je demokratno da govorim sa pravne strane, zato što u ovoj državi postoji sve osim vladavine prava i onih fundamentalnih prava na kojima je utemeljena Evropska unija. Vi ste malo i jedan zapitali, ali ovdje ne postoje fundamentalna prava na kojima je utemeljena Evropska unija. Mi moramo da krenemo u borbu za fundamentalna prava. Tako je. Znači, to je osnovno. Ali dok ne stignemo do fundamentalnih prava, mi moramo da se izborimo za jedno slobodno mesto zajednicu, za jedno slobodno opštinu, za jedno slobodan grad. I odnate kreću prava da bi se moje dete, vaša deca neka, ne znam, neki klinici novi osetili kao ono, ljudi, ajde da dišemo. Znate, nekada među nama postoje neko nerazumevanje, postoje neki generacijski jaz. Mi pominjamo 5. oktober, neki klinici ovdje kažu, pa šta je to bio 5. oktober, ne bi samo da se ponovno desi. I u roku pravosu, jer svaka revolucija nije dovoljno ništa dobro. Mora da postoji neka evolucija, ali postoji i pravilna u toj evoluciji. Ovdje ne postoje nikakva pravilna. Najviše da sam jedan drugi primjer koliko se taj generacijski jaz, čak i kod ljudi koji su 3-4-5 godina različiti i ne razumiju. Bela Janković je bio moj prvi glavni urednik, dok sam radio na jednom radiju koji se zvao Studio V, u jednoj emisiji koja se zvala Ritam srca. Petar, ne čuješ, Petar? Tu sam, naravno. I mi kaže jedan Peri, onako kod klinac, kao, Pero, mogli bi da pustim ovo emisiji pilo? A on kaže, misliš, Pavi Kinč, Limiti? A ja ga onda gledam, ne znam šta je, kaže, jo, kako u posljednju igru letira. I onda smo mi do beskonačnosti puštali nešto letira i tako dalje, svi se veseli, jako Pavi Kinč, Limiti i dalje nekada izvira, nešto je jedan pokojen. Ali se nismo razumeli jako razlike pre samo par godina. Gledajte da taj jaz među generacijama nekako razbijemo, da ti mali ljudi shvate da postoji šansa i da postoji njihovo sutra u svemu tome. Ovi klinci na filozofu, pa svaki čas. Svaki čas. Ja mislim da se niko u ovoj zemlji ne zna sa sistemom toliko kao što se ovaj čas. Pa te li je opoziciji celan toliko duha i toliko energije da urade takve stvari kao što je? Niko ništa nije uradio. Dodim samo, zahvaljujem se što ste tapšali ove što Ivica pročitala. Zajedno smo malo vratili na svem ovom i prosto s vašim ponosom, zato što ste svi odreagovali na ovo što su trebali svi odavno da urade. Cijela opozicija, sad nije pitanje referenduma, ali za buduće, program, da znate šta radite, koje su ekonomske politike, koji su odnosi, mora Evropa da vas pozna nekako po tome kakve su ekonomske politike, šta hoćete da uradite, u čemu ste ugroženi, šta hoćete, kako, da li mislite da ovi privatnici, ja sam privatnik, vole da plaću ovaj košku taksu da ne znam da im novac ode. Da li vole da plaćaju taksu za isticanje firme, da ne znam da im novac odemo, ne vole? A to su sve opštinski izvorni prihodi. Pa poludite im, ako su već lokalni izbori, da ćete to malo da redukujete, čisto onako ovo i... Ima ovde jedno stalo na Osavskoj situaciji, tim ću da završim. Ako se ovaj čovek, e, da, inače, ja sam oni sa lutkom, tako me zove, ono što su hapsili, pa sve jedni sadržani neprijatelji veliki i tako dalje, optužen za rušenje ustavnog poretka, poziv na ubistvo svih najviših državnih... A što si stao? Pa, nisam stao, pa ja, znam li, ja sam optužen za poziv na ubistvo svih najviših državnih funkcionera, zbog neke krpe koja je tamo visila na vire, ali ovo opštvo sam pravo znao kakav je to glupost. I neću ne da pomenem ime tog čoveka, ali na tog čoveka se ne odnosi nešto, a na njega se ne odnosi ono vaše gari. Na njega se to nikada ne može da se odnosi. I on mora da shvata i svi oko njega, a vidi gari, ne može u Novom Sadu. Znači, ne može u Novom Sadu.
Neko ja nisi potpisao, odnosno četiri, da si saznao, ipak odmijete da si izlazi netko. Moja? Recimo. Naravno, ja mislim da sam ispobudala sa belim listićima. I pokustio sam ja taj beli listić, evo već koliko godina trpim ovo. Bravo! Vrstiko se, zaista. Bar je priznao, tako? No, toliko su mišli, jako su mišli na živce, znate, Siniša Mali u Demokratskoj stranci, Vesić u Demokratskoj stranci, Krstić u Demokratskoj stranci, Šaper u Demokratskoj stranci. I tako sam ih doveo kod Vučića. Tako je, tako je. Da li više iskustvo da se više ne bude? Nikad, nikad više, zaista, jer ako ti neko da tu minimalnu mogućnost da nešto utičeš, da nešto pomogneš, onda to moraš da uradiš, zaista. Nema sedenja kod kuće. Znaš, ja sam februara 2000. godine, dakle, umro Tuđman, pao HDZ. I bio sam sa Rampom Amadeusom u Puli. Tada sam radio na televiziji Pančeva. Radio intervju sa Fricom i Pticom iz grupe Kud idioti. Kud idioti su u hrvatskom rock'n'rollu, kao što je i Herald Figure u hrvatskom štampanom mediju. I sad mi pričamo i Fritz ovako u kameru kaže, slušajte Srbi, vidjet ćete jedno delo kako je Pavle Milošević. Niko neće priznati da je bio za njega. Tako mi ovdje Srba Tuđmanove brutalistice, nabiguzice, licemere i hipokrite danas slušamo kako pričaju da nikad nisu bili za njega. Par mjeseci posle toga bio sam u Temišvaru na nekom okruglom stolu vezanom za opozicijalne medije, naravno u Srbiji, i bilo je jako mnogo opozicijalnih političara. I sad sam ja to moje izlaganje htio da komentiram na kraju nečim što je efektno i rekao sam kako naravno stranac je to bilo. Kako u Srbiji postoji televizijska stanica koja je frankenštajnska kombinacija zabave i propagande, izgleda se TV Pink. I kad padne Milošević, to će biti... Prosto te sam odad izgovorio šta se istine čas. Šta sam rekao? To će biti televizija koja će donositi istini TV Pink. Znači se TV Pink. Odmah sljedećeg dana, odmah sljedećeg dana, i zato je ovaj preživao. I, dakle, samo bi se nadovezao, dakle, mislim, vi sve znate isto što i mi znamo, da ne znate, ne biste bili ovdje. Čini mi se da je jedina ozbiljna naša uloga do ovog drugog juna, da idemo u naokolo i da detektujemo ove koji neće da glasaju ili će da glasaju za njih i da probamo da ih ubedimo. Ja sam pre neki dan prošao pored dvorca koji zvijete Željko Mitrović. Evo ja sam prošao da stigla, ne vidim što ste. Dakle, samo pokazivati sliku tog dvorca koji nam zida i posao je završen. Evo, Neko to ovaj pročić, evo vidim kraju sa Viktorijevi sa tim brojkama. Ja sam već prošla 10 novih biračkih mjesta u Novom Sadu, je tako, otvoreno, i koliko to može da napravi ponovno pometnu, prvo konkretno. Nema pometnje, prvo da vam kažem, usli su takvi takvi su, da mi ne razgovaramo uslovima, da vidimo šta ćemo da uradimo u tim uslovima. Takvi kakvi jesu. Dakle, pristali smo, rekli smo, hoćemo, i hvala opoziciji na dve stvari. Prvo, što je zajedno, što ste svi zajedno, i što mi ste istakli lično s gradonačelnika. Da vas satru odmah. Gradonačelnika bira skupština. Gradonačelnik grada sad u odluku, u tom sad govorim ovako lično. Dakle, ja sam ovu tribinu, ovdje sam sedela, kad je bio proglas i rekla sam tri stvari su bitne. Izlazak, kontrola i zaštita. I sada mi vidimo šta mi možemo da radimo sa izlaskom na izbore,
Šta možemo da uradimo sa kontrolom, predložit ću vam, a sa zaštitom će ići teže, pisat će Sava sve prigovore, vaši pravnici i ostali, to će nekad završiti, ali hoću da vam kažem za zaštitu smo nešto uradili. Poslali su svim sudovima stavove Vrhovnog suda koji su vezani za izbore. Onda smo se bili progovorili u CEPRIS-u, pa smo jedan tekst koji smo radili Tanasije i ja, analizirajući odluke upravnih sudova na prošlim izborima, lijepo proslijedili istim tim sudovima šta tu nije valjalo i šta oni moraju da promene. Ja ću mi se uzbude kad pročitaju, možda da mislimo, sve jedno je od nas ovoliko. I moram da kažem, sad je ovo jedna kritika prema Beogradu. Ja sam se jako loše osjećala pokrajinskim izborima. Uopšte poklona pažnja nije. To je... Meni je bilo žao Peđe Voštinića, ja sam s Peđenima radila na sumu satima da je poklona. Nikom to nije interesovalo. Nikom. Pogledala sam sve podatke i sad zato sam tražila poslednju reč. Ovo je jedina prilika da vam nešto o tome kaže. Mediji koji su me pitali koje kakve gluposti, ja kažem, dobro, ovo je ovo pokrajinski izbor. Ma mora da pitam urednika, pa da pitam i ostaje urednika. E sad, ovo je to. Ovo pokrajini, čitat ću vam cifre. Jako velja, ja vidim gde su oni Kravatska. Pošto bi je bilo više podataka o fantomskim biračima, pa jedan iznese jedan podatak, drugi, treći, treći, ja sam koristila oficijalne podatke. Dakle, sve možda našiš Riku, Fiku, ministarstvu, šta to hoće, pa izvoli, pa ove, onda opovrgava i da li je odakle ti taj podatak. I izračunala sam. Ajde da vidim, nešto mi je sumnjivo. Ja onako birača glasova biračkog mesta. U mom sadu, ni na jednom biračkom mesta. Na svim biračkim mestima je bilo onih koji glasaju van biračkog mesta. Kad vi to saberete sve lijepo peške izračunali, procentu izračunali sve, od toga onda u Vojvodini van biračkog mesta glasalo 26.505 građana. To je 2,67 i po izbornim standardima se smatra većim brojem od broja koji znači može da utiče na izborni rezultat. Zašto? Na dva načina. 3% je cenzus. Kada ne zatvorite nekima ulazni cenzus na ovaj način, on će prelivanjem glasova i obračunom, da ne masiram, znate kako dobro sistem izgleda, dobiti dodatni više. Niko to nije kontrolisao, niko od novinara nije hteo o tome da razgovara. Dakle, mi smo izgubili u pokrajinskom parlamentu jedan Vršac koji je imao 25.668 glasova i je bilo jednu Rumu sa 29.981 glas. I bio je drugačiji pokrajinski parlament. A sada da vam kažem za opštinu. U jednoj opštini, ko se zove Opovo, strašno u srednjem Banatu, 7,14 na nivou opštine glasalo je van biračkog mesta. Znate li šta to znači? To je više od duplog cenzusa. U četiri opštine glasalo je više od 6%, to je dupli cenzus. To je Maliđa, Škula, Sečanj, Nova Crnja. Više od 5% glasali van biračkog mesta su Žitište, Apatić i Plandište. Više od 4%, sad ima već 7 opština, Šid, Bača, Lijevna, Bačka, Topola, Kovačice, Odžaci, Pećinci, Bački, Petrovac. Više od 3%, znači sad smo došli do cenzusa, u 7 opština, u 15 opština, izvinite, to je 33,33%, ne mogu da ih čitam sve. Više od 2% u 8 opština, a manje od 2% samo u 6 od 45 opština u Vojvodini. Sramota za mene,
da niko nije imao sluha za ovo. To se moglo sprečiti i pokrajinski parlament izgleda drugačije. Dakle, neću sad više o pokrajini, nego malo da vidimo šta da radimo mi u Novom Sadu. Mi smo nekad kupovali slobodu, sad ćemo je kupovati našim glasovima, da gospođa Radija Terezija. Apsolutno, prosvećen apsolutistkinja, to bi nama trebalo. Tako je. Nema. Hvala. Dakle, ovako, potpuno su nepouzdani podaci o biračkom spisku, onaj koji je mislio da se može ažurirati i srediti birački spisak sa mjesec dana, taj se lava. U Crnoj Gori 471 birač pre referenduma koji je održan u Crnoj Gori, maltretirali su ih Evropljani jer je bio referendum važan za odcepljenje, terali su oni njihov zakon o referendumu 100 puta, listali su tih 400.000 birača uzdužno popreko i kad su ih izlistali trajalo 6 mjeseci posao, ovdje je bilo kloniranih osoba. Pa sam ja na jednom mjestu Marljana, izgledu ostalo isto, a na drugom se Marijana, pa je ostalo sve isto. Pa su i to iščistili. Dakle, nije se moglo. I možda bi i ova letnja tri mjeseca bila kratka da se tako nešto uradi. Tu treba ukrasiti milijon jednu bazu podataka, vi to dobro znate, i to stvarno ne može da se uradi za jedno. Dakle, mi moramo računati da će oscilacija biti po oficijalnim podacima. Kada je reč o Novom Sadu, oni se kreću, ja sam pratila, inače kod izbora morate da pratite sve, mnogo pre nego što se oni raspišu, pa sam pratila sve one oficine, 23. u mjesecu izlaze podaci o ukupnom broju birača i po opštinama. Mi smo se kretali recimo 338.222 u julu, pa 339.226 u oktobru, pa 337.290 na dan izbora, pa 340.124 januara mjeseca, znači tada je bilo malo povećanje broja povraćanja, i sad 339.223 po odluci Gradske izborne komisije. Pri tome, podaci između Gradske izborne komisije, rezultata glasanja u gradu Novom Sadu i podataka na sajtu RIK-a, to su različiti podaci o broju zaštite. Uporedite, pa ćete vidjeti, 8.000 i nešto se razlikuje. Dakle, to je bilo manipulacija na koje mi ne možemo da utičemo, ali nešto možemo. E sad, šta ja prelažem? Sa vašim kontrolorima, odnosno članovima biračkih odbora u proširenom sastavu, imate sva biračka mjesta povađena u Novom Sadu, badala sam za celu pokrinu. Dakle, biračko mjesto se mora znati koje je ovih 10, će nešto pomeriti, inače u redu je da ide na 1800, ako su velike gušte bile na tim biračkim mjestima. Ali onda se zamisliš da vidiš gde je problem, pa ćemo te li veselo biračko mjesto pročitati u Novom Sadu, pojedite malo, obiđite ih. Jedno je klub penzionera, biračko mjesto broj 7, za parlamentarne izbore stvar je masa bila upregnuta na parlamentarne, baš je bilo briga za Vojvodinu, 81 birač, a na pokrajinske 24. Pa da nije malo slučajno. Znači, vi ste neke nahvatali tamo i upisali i odneli spisate, a to ne može da kontroliše niko, recimo Crta ili neko, zato što se to dešava 72 sata pre nego što se, dakle, tamo treba čeđati, ne znam kako, malo obratiti pažnju. Najdivnije je, biračko mesto 56 škola na Novom naselju. Glasalo 150 birača van biračkog mesta. Verovali, imate se prvo fizički, ne može stići za jedan dan, nema teorije. Da se stigne, morali bi imati tri komisije da idu po troje. Sa džipovima išli. Da, to ne, to su oni tamo obavili zato što je tamo starački dom. Pored toga, rečemo, to malo obišite starački dom.
A za pokrajinske izbore na istom biračkom mestu prijavilo se 9 birača. Biračko mesto 137, Liman 1, Žubeljomokol, Liman 1, u sve nisam trgla da je to škola Jovan Popović i da je takođe staračke u Galdore, pa je tamo 145 birača glasalo na parlamentarnim izborima, 47 za pokrajinske. Dakle, to je jedna krađa koju je jako teško kontrolisati. Ja ne znam način, ali možda možemo da se izborimo da se u opštinama gde postoji telefon na koji, ili mail na koji se javljaju birači koji hoće da glasaju van biračkog mesta. Ja pisala to za osobe sa invaliditetom i predlagala, kaže ne mogu da stignu. Znači neko to umesto njih radi i da ono se gotove spisko. Na bezbroj zapisnika, koji su primedali na zapisnike, koja sam bratila, kaže, odlišli smo kod birača na biračko mesto, jednog živi, zdrav, hrani, svinje, kaže, nijemo ništa. Dolaze birači na biračko mesto, kaže, ko je mene prijavio, ja ošto da glasam na biračkom mestu, nisam se ja ujavio da glasam van biračkog mesta. Dakle, bilo je jako mnogo te vrste, da tako kažem, manipulacija. Druga stvar koju možete kontrolisati, na samom biračkom mestu. U izborima đavo leži u sitnicama. Ja pitam moju drugaricu Sonju Stipić, rekao, ti će zapisnik iz biračkog mesta iz sedela, kaže, mi smo to potpisali, znači šta smo potpisali na početku? Blanko menicu. Pa kaže, on je rekao da sada nije dužan, nema sada nije dužan, nego kad se sve prebroje, onda će da potpišeš. Ne, znači, i to mora da se vodi računa, da se skrene pažnje, ja znam da se radi sa ovima koji će biti na biračkim mestima, da se oko toga, kako da kažem, obrati pažnje. Drugi veliki problem je u gradu Novom Sadu, se glasački listići su tri put veći od ovog, znate i sami, zbog 6 polovna mi u službenoj upotrebi. Kako bilo, da se kutija napuni 12 pola, jedan onaj puna, ne možeš više da guliš i guliš. Onda dobro meni donesu nove kutije, pa ubežu, a ove kutije nema kontrolnog listića. Dakle, moj predlog je, napravite, da napravite, ovako jedan mali, kutaj, sati, tekst, jel? Don, puna je bila glasačka kutija. Dolete druga glasačka kutija. Potpišu svi članovi biračkog odbora i to ubace u drugu. Ja sam tako govorila, uradili su na nekim biračkim mestima tako. Dakle, bar informacija o tome otkud tamo dve kutije u kojoj jednom nema kontrolnog listića. Druga stvar, ili treća, sve unosite u primetbe za zapisnike i to mogu proslediti svima. Jedan mali obrazac smo napravili, Tanasije i ja, te primetbe oni upišu u malu rubriku, tamo kaže primetbu imao Đoka Perafanta, ali vi ne znate o čemu se radi, jer je na, on je otkinu taj dodati primerak, jel, i nema primedaba. Tu treba insistirati, nećete uvek uspeti, ali možete nekad da uspete, da se konstatuje, jel da, da šta je primedba, da se ona opiše kratko i da tražite da članovi biračkog odbora to potpišu. Zašto? Zato što primedbu koju potpiše jedan birač, a zapisnik potpišu svi članovi, oni kažu u zapisniku to ne pišu. I pakak ne pišu. Osporen je formular zapisnika, tako pred Ustavnim sudom je nikad ne izvrći nared, ali to je materija koja mora biti u zakonu. Ljudi, na osnovu zapisnika se utvrđuje rezultat izbora. Zapisnik je jedini osnov za odlučivanje stranaka, jedini dokaz. Ništa drugo više nije dokazno sredstvo. A to je, u stvari, jedan podzakonski akt koji svako malo menjaju u formatu. I to je, u stvari, jedna ozbiljna, kako da kažem, jedan ozbiljni nedostatak. Poslednje što hoću da kažem, to je kad vam naprave pravno sredstvo koje ne možete da koristite. Kaže ovako, ovako, gledam ovu, ona zna što priča. Ako se kaže broj
neupotrebljenih listića i broj listića u glasačkoj kutiji. Ne slaže sa brojem primljenih, to je razlog za namjeru glasanja ex officio, dakle po službenoj dužnosti. U zapisniku nema rubrike o neupotrebljenim glasačkim listićima. Dakle, do te mere je to obesmišljeno. Ako ništa drugo, možete u primjedbama na zapisnik kazati, molim da se unese podatak, moja primjedba nije unet podatak o broju neupotrebljenih glasačkih listića. To možete da uradite. I možete dati takvu instrukciju onima koji sede na biračkom mjestu. I sad da vam kažem, dakle, tako nam je problema, hajde da se snađemo koliko možemo. Neće se stvari palijativno rešavati. Možete me zvati pola noći, u pola dana, kad god hoćete, imam za svako biračko mjesto, šta da vam kažem, najjače put, sad izvinjavam se što ja držim predavanje, rasporedite putok, veternik, kač, ne morate će pogledati, pogledati, ne morate na ovim manje baš malo. Sedi na ovo biračko mjesto koje sam rekla i tako dalje, tu vam je sve jedno. Možete me pitati šta hoćete i kad ne znate šta da radite, kaže Marina, zbunjeni su ljudi. Ja kad sam zbunjena, ja počnem mislim svojom glavom, pa kažem tebi ovdje dobro, ne nije dobro. E pa kad ti nije dobro, onda uradim nešto ti bude dobro. Šta će Đoga, Pedro i Pantos misli u svojoj glavi i da će Bojko dalje? Prestanite da koristite reč Boga. To je glupa odozla Boga. To je kad trčiš trku, postaneš na srce, siguriš biti posljednji. I za mene će biti pobjeda u Novom Sadu. Ako u sadašnjoj skupštini grada Novog Sada bolje smo na trafili 78 komada, evo kad smo pravili koliko nam treba odbornika. Umjesto 2 ili 3 odbornika bude 33 odbornika. Sve ćete.